Tema današnje konferencije je jačanje odborničke grupe Srpske napredne stranke, pa s tim u vezi reč dajem šefu odborničke grupe Srpske napredne stranke, gospodinu Bogdanu Ranđeloviću, povodom izbora. Kao što smo i obećali građanima Pirota, naša odbornička grupa jača. Ovog puta čast mi je zadovoljstvo da predstavim novog člana odborničke grupe SNS-a u lokalnom parlamentu, gospođu Sanju Stojanović. Ja kao odbornica Skupštine opštine Pirota podržavam program za razvoj opštine Pirot do 2020. godine za koji se zalaže odbornička grupa Srpske napredne stranke. Izražavam žaljenje zašto Socijalistička partija Srbije i na lokalu nije u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom kao to što je to slučaj i na republičkom nivou, jer bi se na taj način mnogo lakše zdrave ideje iz plana za razvoj Pirota do 2020. godine sprovelo u delo zbog veze sa ministarstvima i republičkim institucijama. Još jedan razlog zašto pristupam odborničkoj grupi SNS-a je i to moje nezadovoljstvo lošom privatizacijom 1. maja i što 1300 radnika te firme ostaju na ulici. Ja kao levičar po ubeđenju ne mogu dozvoliti sebi da učestvujem u radu vladajuće većine koja ne vodi brigu o radnicima, već od njih pravi socijalne slučajeve. Hvala vam. Ja bih dao par rečenica kao osvrt na prošlu nedelju konferenciju za štampu predstavnika lokalne većine, gde su izrekli u prvoj rečenici laž je da je predsednik opštine prekršio zakon o budžetu. Znači, oni su se drznuli da pravosnažnu sudsku odluku obaraju na konferenciji za štampu, što je stvarno nedopustivo. I nedopustivo je da pojedini lokalni mediji, mislim na jedan elektronski medij, daje sebi za pravo da komentariše naše saopštenje, da li želi ili ne želi da pusti to saopštenje, to je stvar uređivačke politike, ali da daje svoje slobodne komentare jednostrano, to je stvarno nedopustivo i ovog puta izražavam jedan protest. Sad bih dao reč i republičkom poslaniku i odborniku lokalnog parlamenta, gospodinu Draganu Todoroviću. Dobar dan svima, želim da izrazim zadovoljstvo činjenicom da front onih koji žele da promene stvari na bolje u Pirotu jača. S tim u vezi pozdravljam gest i korak naše koleginice Sanje Stojanović i želim da kažem da sve ovo što radimo, ne radimo ni iz kakvog drugog razloga, ni iz kakve druge pobude, već samo iz želje da se stvari preduprede, one koje su negativne, a da se pripremi situacija za ostvarivanje onih pozitivnih stvari koje pre svega mogu da znače vođenje računa o ekonomskom socijalnom stanju naših građana i poboljšanje uslova za funkcionisanje privrede, kao i stvaranje uslova za otvaranje novih radnih mesta. Nažalost, ispade da sam ja nekakva vrsta proroka, nisam, samo sam objektivan čovjek koji ima pomalo iskustva u oblasti politike, otkrivanje presuda i velikih zloupotreba u radu lokalne samouprave potvrdilo je moje reči od pre nekoliko meseci izrečene ovde da se na vlasti u Pirotu nalaze lopovi i hohštapleri. Proverite uvidom neposrednim u presudu odeljenja prekršajnog suda u Beloj Palanci, odeljenja Pirotskog prekršajnog suda u Beloj Palanci, da li su moje reči bile proročke ili su istinite. Još jednom, cilj svih nas je da objedinimo snage ljudi koji žele pozitivne promjene u Pirotu i sigurni smo da će do tih pozitivnih promjena u vrlo kratkom vremenskom roku doći. Ima još odbornici koji se nude, doći će uskoro, znate.